U blizini Srpske osnovne škole u Ugljaru kod Kosova polja pre dva dana oko 23 časa nepoznati napadači iz vozila u pokretu pucali u pravcu Srpske osnovne škole gde je bilo troje dece romske nacionalnosti. Kurti želi da proizvede nekakvu neodmerenu reakciju srpskog naroda na Kosovo i Metohiji jer zna da kakvi god sukobi i krize da izbiju Zapad će uvek kriviti Beograd i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, rekao je Petar Petković. Kurti se ponaša kao da ima zeleno svetlo Kvinte da stavi sever pod kontrolu vlade u Prištini pre nego što se formira zajednica srpskih opština. Da li će biti konfrontacije kad počne skidanje zastava Srbije koje na Kosovu postoje samo na severu? KFOR kaže da je za red i mir nadležna kosovska policija. O situaciji koja sledi na severu Kosova, govore naši gosti Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose, Ognjen Gogić, politički analitičar, politikolog, i Suzana Trajković, supruga ponovo privedenog Slađana, koja nam se video vezom javlja iz Kosovske Mitrovice. Dobar dan svima. Dobar dan svima i dobar dan Suzana vama, da krenemo upravo sa Kosovskom Mitrovicom. Gospođo Trajković, na osnovu čega je vašem suprugu sada produžen pritvor? Sumnje su ostale iste, on se dalje tereti za progon civila, 20.000 civila, i što nema nikakve veze sa optužnicom. Kažete mi, da li je... Mi znamo da je naš suprug. Izvolite. Kaže, mi znamo da je naš suprug nevin, da je moj suprug nevin, da ništa nikom nije uradio. Kažete mi, da li je njegov branilac uključen u radnje koje preduzima tužilaštvo? Ne, već 6 meseci ni Slađan ni njegov branilac nemaju nikakav uvid u svim istražnim radnjama. Znači, tužiteljka ispituje sa policijom svedoke po kućama i tako krši sva prava. A kažite mi, da li je tačno da rešenja koja sudovi donesu i donose imaju jedna te ista obrazloženja praktično kao da su kopirana i da je branilac onemogućen da na bilo koji način ostvari najelementarnija prava na odbranu? Da, jeste. Sva prava su uskraćena. Sva prava? Vi ste u izjavi za Kosovo online rekli da je porodica očajna, da su njegovi prijatelji, znači prijatelji vašeg supruga Slađana, očajni i da je advokat Vasić praktično učinio sve i kucali ste na sva vrata da bi neko čuo vašu istinu. Pa ima li pravde? Pravde nema. Mi smo se obraćali, znači, na stotine mailova i Euleksu i Organizaciji za ljudska prava i Kvinti, i američkim ambasadama, svim ambasadama, znači nismo dobili ni jedan odgovor. Čak smo pisali e-mail premijeru Kurtiju, znači od nikog nismo dobili ovaj odgovor. Slađano, mi smo, u sredu smo bili u postupku Slađano pre 4 dana, njegovo zdravlje je toliko ugroženo do te mere da se mi plašimo za njegov život. Znači njemu su noge cele u rane, rane su inficirane, nagnojene. Da se ne ponavljam, terapiju nije dobio 24 dana, znači nikakvu terapiju nije dobio. Znači mi strahujemo za njegovu život. To ste, koliko sam upoznati lično, imali ste susret sa Miroslavom Lajčakom i tražili ste da mu se nekako pomogne i da mu se bar dostavljaju lekovi. Šta je Lajčak odgovorio? Da, jeste. Da će uraditi kao sve što može. I za kraj, gospođo Trajković, da li se pominje kada bi moglo da počne suđenje? Ne, ništa. A dobro, da vas pitamo... Samo produžuju. Da vas pitamo, pošto ste kao stanovnik Kosovske Mitrovice dobili, koliko znamo, novog gradonačelnika, šta mislite o novom gradonačelniku? Ne mislim ništa. Znate kako, ja živim u Bošnjačkoj Mahali. Dobro. Tu smo 23 godine. Znači, sada sve oči su uprte u Srbiju. Nadamo se nekoj pomoći. Sad bi trebalo da budemo ujedinjeni više nego ikada.
Hvala vam, gospođa Trajković, na javljanju. Mi se vraćamo razgovor u studiju. Nadamo se da će se rešiti pitanje lekova i početka suđenja što pre. Gospodine Janjiću, jesmo ovo očekivali? Dolazak gradonačelnika, skidanje zastave Srbije sa zgrade opštine i stavljanje zastave Kosova? Pa, naravno da je to sledilo iz, kad su prošli izbori, kad su izbori ocenjeni i od strane Kvinte da su po kosovskom ustavu i zakonu, a nisu, i nisu ni legitimni ni legalni, a onda se pojavila taj jedan mali detalj, a uvek je đavo u detaljima, to je upravo i izveštaj, u stvari ocena, sad je preuzela i Kvinta u ovom posljednjem statementu. Izjave. Da, a to je ministar policije, Kvint grupa. Da je to politički ne rešava problem. Eto, imamo politički problem, a sve je ustavno i zakonito, a politički problem je kako sada da oni koji su izabrani vrše vlast. Ali je bilo jasno da to bi ovaj Petković nazvao okupacija, jeli? Ili ne znam već ko je to smislio, a ja bih rekao onda je to okupacija u 26 slika. Ljudi, ovo vam je peta slika. Dakle, izbori su prošli, ja sam očekivao mnogo veću međunarodnu kampanju Srbije protiv izbora, propušteni su u redu veću kampanju Srbije protiv izbora. Ali međunarodnu, diplomatsku, a ne da idemo na teren koji je klizav, članstvo u Savetu Evrope. Znate, jer mi smo nekako majstori da ubodemo u oko onoga, ja i dan danas nemam odgovor od zvaničnika, šta se desilo da je Amerika u zadnji čas prihvatila ono protiv čega je bila. Dva puta je tražilo odlaganje tih izbora. I dan danas. Oni su jednom odloženi bili? Dva puta. Dva puta? Dva puta i onda, ajde, sad da ne idem u detalje, to je bilo šta je bilo. Kurti je najavljivo to skidanje zastava, otvaranje mostova, jer u stvari šta sad mogu da rade ti gradonačelnici? Objektivno, oni nemaju kontakt sa narodom, videli smo iz ove izjave, niti ih to interesuje, ali su glavni oni koji raspolažu budžetom. Dakle, od ovog momenta počinje nova faza te okupacije, nova slika. Ja ću davati budžet onima koji su lojalni. Dakle, ako pogledamo rezultat toga što traje, od kada Kurti preduzima jednostrane odgovore na jednostrano napuštanje srpske liste i institucije, mi imamo faktički promenu i etničkog sastava institucije, mi imamo popunjavanje, imamo novu realnost, on gradi novu realnost, to je moja poenta. Vi pogledajte koliko je ljudi primljeno u policiju, u sudove, a vrlo malo Srba. Ne znamo, dakle, ništa o tom, bar ja ne znam. Trebalo bi znati. Ja bih od Petkovića voleo da čujem informacije o drugoj strani. A ne da ja nagađam, imam izvore, menja se etnička struktura. I dakle, sad smo mi došli do jedne tačke koje je predsjednik Vučić najavio, on je rekao 1. juni, nešto se desiti. Dovedeli smo opet u situaciju da nemamo proaktivnu politiku. Šta možda napravimo 1. juna? Demonstracije, barikade i da budemo opet troublemakeri. Kratko rečeno, ne valja, mora da se promeni politika. Kurti je srušio temelje Briselskog sporazuma ovim izborom. Kvinta je rekla da. Ako je to, onda shvati, promeni igru. Nije to više igra reciprociteta, povećaj zahteve. E, za to treba hrabrost. I za to treba, znate šta je, otvoreno govorim i na RTK i ovdje smo to govorili vremena, povećati zahtev, znači u redu. Vi nas nećete, mi hoćemo regionalnu autonomiju. A zajedno srpske opština ćemo pregovarati kako izgleda i to je kompromis iz koga izlaziš jači. A ovo, bojim se da ćemo se maltretirati do 26. slike. A da li je moguća zajednica srpskih opština bez ove četiri opštine sa severa Kosova? Prvo pitanje. I drugo pitanje, da li imate utisak da Kurti ima dozvolu Kvinte da stavi pod kontrolu sever Kosova, pa tek onda da pravi zajednicu? O formiranju zajednice se ne pitaju samo te četiri opštine sa severa Kosova, zato što nju treba da u njen sastav da uđu i šest opština sa juga. Tako da, ja sam mogu da pretpostavim, ukoliko je to zaista, recimo, bila namera da se dopuste odrečene ruke na severu, da se onda to iskoristi kako bi se oblikovala zajednica
prema modelu koji je Prištini prihvatljiviji, ove šest opština imaju mogućnost da to vetiraju. Dakle, od tih šest opština koje dalje kontroliše Srpska lista mogu da uskrate svoje učešće u formiranju zajednice i onda je samim tim taj proces, taj poduhvat, koliko je zaista on na delu, doživeće kolaps. Jer nije ni potrebno da Srbi izađu iz institucija na jugu, nego mogu da odbiju da učestvuju u toj konstitutivnoj skupštini, recimo, zajednice. Na osnovu statuta koji će... Koji bi trebalo da usvoje zapravo ta konstitutivna skupština, odnosno vlada uredba, skupština, statut. Tako da oni, u svakom slučaju, i dalje tu, što se kaže, noži pogača u rukama srpske strane. Dalje, zapravo, ključnu ulogu Srbi imaju u tom procesu formiranja zajednice. Sada, ja mislim da su to malo te ocene, konstrukcije, da je to sada na delu propuštanje severa zbog toga. Nisam siguran da su one baš održive, da su tačne, zato što, kao što je gospodin Janić pomenuo, Kvinta se već oglasila i ne samo Kvinta, i zasebno američki ambasador Hovenijer. Pa čak kad smo imali onaj sastanak poslednji između Petkovića i, odnosno, Vučića i Kurtija, Borelj je konstatovao takođe sa žaljenjem da ti izbori nisu dugoročno održivi. Tako da nisam siguran da oni su svesni neodrživosti ove situacije. Iako Kurti ne želi da stane sa tim, dakle on želi, naročito u opštinama gde on ima gradonačnike, to su Severna Mitrovica, Zubin Potok, znači tu nema govora o tome da će se odustati od namere da se konstituiše lokalna vlast. Međutim, nisam siguran da je to poduhvat u kom će partnera on imati međunarodnu zajednicu zbog toga što su svesni neodrživosti te situacije. Tako da sam ja pre mišljenja da je zapravo na neki način Beograd, odnosno Vučić, želi da prepusti njima sve ovo, da se do kraja dovede ova situacija, da bi oni sami videli koliko je bila besmislena zapravo i da onda sami zapravo iniciraju nove izbore bez preteranog učešća Srba u tome, jer čak i postoji mehanizam na severu, recimo, postoji mogućnost ovog referenduma koji bi birači mogli da raspišu i koji bi Srbi dobili, da smene, ali oni to neću raditi zato što žele da im daju ovo do kraja. I da onda se desi ono što je već negde i nagovešteno, recimo, Hovenijer, ambasador američki, rekao da je ovo zapravo više tehnička uloga koju imaju. Dakle, sada ti protagonisti tog poduhvata ga već obesmišljavaju i razvodnjavaju i zato što su svesni da je on neodrživ. Da, a da li je moguće u drugim opštinama da ovi TZV gradonačelnici uđu u zgrade opštine u kojima već sede Srbi koji rade po zakonima Srbije? Pa prvo da kažem, uz asistenciju policije. Kolega je u pravu. Ovo jeste politika Beograda zadnje 20 godina, 30, i zato sve gubimo na terenu. Mi stalno kukamo kako Albanci naprave, što je istina, novu realnost, a onda mi na nju pristanemo. Ti pristaješ. Dakle, u redu, to je diskreditovano, to je protivno pravu, bar ja sam prvi progovorio o tome i sa nekim vladama. Pa znam, zar nismo učestvovali u stvaranju nove realnosti bojkotom? Ali ne možete na toj žici koja je postavljena od Lajčaka, Borela, Kvint grupe u Ohridu, skom sporazumu, da odsvirate tu igru. Dakle, vama sad ostaje, pošto nije mudro napuštati proces normalizacije, a to je najjače sredstvo Beograda. Ja znam da je to ova vlast kritikovala, ali taj potez Tadićeve vlasti, koja je bila potpuno neuka oko Kosova, ali taj je bio dobar. Jer vi imate odluku Generalne skupštine, rezoluciju Ujedinjenih nacija na predlog Beograda i Brisela. Dakle, Beograd, ne Priština, se pita dok li će trajati proces normalizacije. Nema potrebu da na ovaj način urušava normalizaciju i tu sam ja s vama se slažem. Kurti se zapravo fokusira na vojno-policijsku kontrolu, misli da to odgovara NATO, da skloni on kriminalce, paravojske i tako dalje, a u paravojske sad u zadnjih 7 dana, kad idete po međunarodnim skupovima, oni stavljaju ljude i poput ovog u zatvor. Znači, sve bivše policajce KPS-a koji primaju plate iz Srbije. Dakle, oni već preventivno razbijaju ovo što si me pitao. Da, postoji. To je također bila taktička i strateška greška Beograda. Tražiš zajednicu, a održavaš paralelni sistem opština, bez pune administracije. I vi ste sad došli u nečem što se zove produbljavanje institucionalnog i bezbednostnog vakuma. A tutnji rat okolo, u glavama stranaca je samo da rat ne dođe do naših kuća, makar bio na severu Kosova. Mi to stalno zaboravljamo. Dakle, u ovom momentu, ovo što sam mi pitao, vrlo direktno, zajednica opština uvek može da opstane, a ako ne po zamisli Tomislava Nikolića, onda dodatak na zamislu
Aktisarija, zove Savez uopšte. Ali ja govorim o novom koraku, o regionalnoj integrativnoj autonomije. Ako već Albanci, Vjosa Osmani, Kurti srljaju tamo gde ne znaju da idu, ja sam pokušao da im objasnim preko njihovog programa RTK, gospodo, pa vi ne znate šta je hrvatski model. Govorite o radio televiziji Kosovo. Ako ne. Pa da, gledalac. Program na srpskom. Ne. Na albanskom se prevodi sa engleskom. I sa srpskog se prevodi. Oni imaju tri jezika službenoj upotrebi. Srpski, albanski, srpski i engleski. Dakle, vidite. Ti si im rekao da nemojte hrvatski model. Hrvatski model je, gospodo, ako hoćete da znate, zakon o nacionalnim manjinama kakva ima i Srbija, koji zove manjinska samouprava, plus regionalna autonomija i istočne Slavonije. Prema tome, ne znam da vam je u interesu da Kosovo, sever Kosova, to može biti u interesu Srbije. Da sever Kosova 15 godina bude regionalna autonomija, pa ćemo referendum. Ako je to igra Beograda, onda je Vučić strateg. Ja se podržam trenutno, ja ne mogu da govorim o Vučiću jer slušam Petkovića i slične. I ja trenutno vidim jedno upadanje u zamku gde bi se zapravo sve svelo na bezbednost, a onda oni nama kao, pa vi ste troublemaker. Mi kontrolišemo Albance. Dakle, ovo je neki moment, tek treba da se razgovara. Nacrt koji je pripremljen, on je osnova, ako insistiramo na zajednicu opštine. Nacrt statuta koji je predstavljen. Statuta je ova upravljačka grupa pripremila. To što nju smenjuje vlada Kosova, koja nije ni imenovala, ko vas pita, za Brisel, to je nas. E, kad uđete u raspravu, s čime ulazite? A oni vama sve vreme mašu, kosovska strana, i kad to je protiv ustava Kosova. Nije tačno. U ustavu Kosova piše šta nema u ustavu, važno je ono što je kod Ahtisarija. Pa pođite od toga što ima. Pa Ahtisari predviđa, na primjer, škole, da će Ministarstvo obrazovanja i prosvete Srbije praviti programe i finansirati deo aktivnosti. Jedine je sad tuča preko Ministarstva financija. A čekajte, ćemo mi sad u platnu promiju vlastiju na Kosovo. Da li su se, gospodine Gogiću, na neki način uloge na Kosovo i Metohiji promenile kad je u pitanju to što reče gospodin Janić, srljanje. Ranije su, recimo, Kurti, Vjosa Osmani i drugi zvaničnici takozvanog Kosova pretili uglavnom Srbima. Sad smo došli u situaciju da su Srbi dali rok Kurtiju i tim zvaničnicima do 1. juna da prekine sa tim što radi, inače će biti šta? Da, to je dobro pitanje šta. Ja se radim da to ne znači neki nasilan odgovor, zato što ako govorimo o zameni uloga, mi ipak vidimo da je ova politika koju vodi taj dvojac Kurti Osmani praćena nekim, ne neću da će se oni orkestrirali ove napade, ali praćena nekim incidentima bezbednostnim. Ja se radim da to nije politika koju srpska strana planira da pokrene. Međutim, kada govorite o promeni uloga, ja mislim da se ona očitava u jednom drugom aspektu, a to je taj izlazak institucija. Mislim da su tu mogu da se naprave paralele sa takođe metodom koju su Albanci vremena koristili, to je da se samo izolovno napusti instituciju u znak bojkota. I mislim da je to zapravo nova politika koja je pokušana od novembra prošle godine, i to je gospodin Janić pravo kada kaže, dakle, to je faktički izlazak iz 100% normalizacije koji je do tada bio na delu. I ja mislim da je problem u tome što se još uvek nije shvatilo dovoljno jasno šta je taj izlazak institucija značio. Koliko je to zapravo bilo daleko stežna stvar. I znam da gospodin Janić to često u javnosti o tome govorio, upozoravao, ali to je dalje nema dovoljno sluha za to. Dakle, ja mislim da je ovaj odnos prema izborima i ovim institucijama koji Beograd pokazuje nastavak te politike. Dakle, Srbi su van institucije do daljnjeg. I ja mislim da tu radi se o tome da je Vučić želao time da neko dođe kod njega i ga pita šta želite, šta je potrebno da se Srbi vrati u institucije. To pitanje pola godine i više nije postavljeno. Dakle, nijedan zahtev srpske strane, niti srpske liste, niti Beograda, očigledno nije zadovoljen da bi se počelo razmišljati o poruku institucije. I ja mislim da to je dalje veoma rizična situacija, pre svega zbog bezbednostnog sektora, ali to je dalje, kažem, ne uviđa se koliko je to drastično zbog toga što i kada bi postala volja, ako se dogovorimo sutra sa vrate, to će biti proces koji će jako dugo da traje. Nije uopšte moguće preko noći vratiti, na naše izbore raspisati, ali treba zaposliti sve te kadrove, ponovo konkurse. Znači, to je, na tome se nije ni počelo raditi, tako da smo jako daleko od tog momenta, iako bi postala volja. Ali mislim da je to dalje
ključna potez Srbije, koja čudno nije prepoznala dobro, to je Kurti verovatno jeste patera po svom i dalje, ali međunarodna zajednica ne. I mislim da će se ovako, da će se ovo nastaviti sa tim bojkotom, jednostavno svega na severu, sve dok se ne bude razumela ta poruka i ne bude neko došao i pitao šta treba da se učini da bi se Srbi vratili institucije. Da, a gospodine Janiću, šta znači, gospodine Janiću, i zašto je ovaj EULEX koji se zvanično zove, ako sam dobro zapamtio, misija Evropske unije za vladavinu prava na Kosovu, je li tako? Zašto je on povećao sad odjednom stepen sigurnosti u Severnoj Mitrovici, ističući kao da su njihove snage u pripravnosti 24 časa? Jer su razlog samo ovaj Atić koji je ušao ili je još nešto drugo koji je ušao u ulogu gradonačelnika? Evo, to je jedan od detalja koje je pala srpska politika, još davno. Dobro. Kad je ukinut UNMIK, EU se tada bio četvrti pilar za privatizaciju, Evropska unija. Pošto je privatizacija urađena katastrofalno, pošto je došlo do velike korupcije, pošto je izvršena denacionalizacija, oni su iskoristili ukidanje UNMIK-a i rekli, evo, to ide u New York, ima jedna mala kancelarija u kojoj ako dođeš, možda pitaš za imovinu denacionalizaciju. A oni će se baviti ovim što ste rekli. I šta oni sad imaju na terenu? Pored činovnika 40 žandarma. Italijanski, super. Pa i oni su onako uvek voleli ta vanredna stanja, uglavnom sedu u Dolce Vita i tamo. Objektivno, EULEX nema. Ali EULEX nema. Nema snage. Pa nema, to je prevara. Oni imaju savjetnike u tužilaštvu i EULEX, to nije KFOR. Nema. On je samo treninge radio, on je njih istrenirao, oni su najbolji. On učestvuje kad sad treba bude proveravalo se ovo da li čovjek koji sad u zatvoru može ponovo KPS, kad bi se on dogovorilo povratak, Srđan, onda bi oni rekli može ili ne može. Slađan. Mislim, realno oni imaju samo žandarmeriju. I imaju glas neki. A KFOR, NATO, i to je južna komanda, iz Napolja donosi odluku. Dakle, to je politički... Pa ne, oni čute jer nema instrumenta. Šta sam kažem? Ali... Tragično, ali je tako, izvinjavam se. Ali ja ne znam da je jedan diplomat, evo Dačić je koliko godina, baš njega lično pitam, bio ministar spoljnih poslova, da li on nikada pitao u čemu je ova vaša prevara, evo, neka kaže sa ovim Tadićem. Zašto, ako Tadić prećutao, u čemu je ova vaša prevara? Vidite koja tema se ne pokreće, budem vrlo jasan. Sunce, pa treba biti jasan danas. Dakle, imovina, međusobna potraživanja, ogromna krađa, preduzeća preuzeta, to je odgovorna Evropska unija. Ona izbegava da razgovara o tom pitanju, međusobnih potraživanja, ne stavljaju ni ovaj sporazum, pitanje fonda za podršku normalizacije, da vrate te pare. Oni kažu, bit će donatorska konferencija, da vam da malo, a vi dalje ćutite. Dakle, hoću da kažem, to ključno pitanje, što bi rekao Nenad Čanak, gdje su novci? Dačić i drugi su dozvolili Evropskoj uniji da elegantno izađe i sad nas zamajavaju nam oči. Ali da se vratimo na bezbednostni aspekt, čini mi se da je u ovom trenutku to veći prioritet nego gdje su novci. Potpravo Kvora, još 2008. u intervju u Politici, je jasno rekao, kosovska policija ima pravo da dejstvuje na severu Kosova, uključujući i ove specijalne jedinice. Za ulazak kosovskih bezbednostnih snaga na sever Kosova pita se komandant Kvora, a on može, a i ne mora, da konsultuje gradonačelnika. Tako on rekao u Politici. Zbog čega u principu mi kao razlog za bojkot izbora smo naveli povlačenje kosovske policije sa severa kada KFOR kaže oni su dužni da održavaju red i mir, tek ako oni ne mogu. Onda ide zvanično EULEX kao drugi, pa onda tek kao treći prsten KFOR, jer objektivno to su vojnici i nisu obučeni za politički posao.
Da, evo ima tu više stvari. Da početak bih se odvezao na ovaj razgovor, dakle, i sve te međunarodne misije, dakle, uključujući i EULEX i HVOR, oni su svojevremeno bili mnogo robusnije prisutni, ali jedan od njihovih ciljeva jeste da jačaju lokalne institucije do te tačke. To im je obaveza po rezoluciji 1244 da predaju vlast. Da predaju i da se oni fazno povlače. I oni više navrata povlače to, te linije intervencije, dakle, da prvu ulogu imaju kosovska policija, a onda tek su neki rezidualni mehanizam. I oni, čak i kad ste pomenuli 2008. 2013. godine smo mi prihvatili integraciju policije i civilne zaštite u jedinstven kosovski sistem i tada je u više navrata rečeno, demantovan naš predsjednik koji je tvrdio da specijalna policija ne može bez saglasnosti da dođe na sever i tada je više puta i KFOR i ELOX su demantovali to, rekli su ovo što ste vi rekli, dakle da i specijalna policija kao deo kosovske policije može da bude na severu. I ja bih čak rekao da kosovska policija, recimo specijalno, ne ima potpuno drugačiju ulogu na jugu. Mislim, tamo je čak i ona, ja sam imao s njima posla iskustva tamo, daleko od toga, da ona ima ulogu da štiti zapravo sve građane. Ne bi trebalo nju posmatrati kao nešto što je pretnja po bezbednost. E sada, kada je reč o ovom što ste rekli vezano zahteve za učešće na izborima, dakle, kad je u prilike, nešto čak i pre povlačenja Srba iz institucije, ali generalno pod Kurtijem, došlo do povećanja prisustva specijalne policije na severu i izgrađene su te baze i bunkeri i o tome se u prvo vreme nije dovoljno znalo. Tek i kasnije, kada su već odmakli u tome, se saznalo recimo da duž gazivo da prave baze. Radi se o tome da oni, ipak njihovo prisustvo stvara neku vrstu tenzija i uznemirenosti kod lokalnog stanovništva. I što je makar lokalno stanovništvo imalo prava da ima transparentnost veću, makar da ima veći uvid u to zašto su ti ljudi uopšte tu, s kojim razlogom i da se uspostavi neka civilna veza između njih. Dakle, to nedostaje. Dakle, zato, ja kad sam na severu Kosova, stvarno nije prijatno proći pored njih, jer vi ne znate u kom momentu vas oni zaustavljaju, zbog čega, nije vam ni jasno šta vam zapravo saopštavaju, mnogi od njih ne znaju srpski, iako im je obaveza da imaju znanje srpskog jezika ili barem policajci koji mogu da razgovaraju. Tako da veći problem što to odsustvo popravo transparentnosti i odnosa sa lokalnim stanovništvom koje kod lokalnog stanovništva produbio nepoverenje. Tako da se zapravo ta njeno prisustvo ne gleda kao način izgradnje poverenja i očuvanja javnog reda ili ne znam čega, već kao način počinjavanja. I pritom, nije daleko od istine to. Jer zaista nijednom momentu se centralne vlasti na Kosovu nisu potrudile da odagnaju taj strah. A bilo je situacija, bilo onih pucnjava, oni su prilično laki na obaraču, bilo je tih nekoliko tih pucnjava sa povredama ozbiljnim, ali bilo je situacija kad su ti specijalci recimo kačeni na društvene mreže neke vrlo kontraverzne slike, provokacije. Tako da jasna je namera Prištine da tu njihovim prisustvom isprovocira i uznemiri lokalno stanovništvo. U tom smislu ja razumem da je jedan od zahteva da se njihovo prisustvo reguliše pre nego što se Srbi vrati u institucije. E sad, zar nismo došli u apsurdnu situaciju, baš u kontekstu ovog što priča Ognjen, da tamo policijski specijalci, uzmimo kod nas jedinicu SAI, antiterorističku ili žandarmeriju, odjedan puta po severu Kosova izigravaju saobraćajce. Zaustavljaju vozila, pregledaju saobraćajne dozvole, gledaju tablice i tako dalje. To je isto kao kad bi ovde bilo. Zašto to ne radi saobraćajna policija? Zašto teško naoruženi ljudi s dugim cevima izigravaju se obraćajice? Skupo je to. Vrlo prosto odgovor. Zato nemaju... što su u neproglašenom, a politički dogovorenom vanrednom stanju. Imaju dva argumenta. Nema dovoljno policajaca, zbog povlačenja opet srpski policajac, jer to je uvijek argument. A drugi, jeli, postoji opšta predstava da severom vladaju organizovane kriminalne grupe, da su na barikadama bili Vagnerovci, i oni sad rade taj posao. To je samo jednu stvar da razdvojimo. Naši političari to namjerno brkaju kad sluđuju narod. Kosovske policijske snage, da, imaju pravo i po briselskom sporazumu. To je obična policija. I plus specijalne jedinice također. To je bio onaj sukob 2010. kad su Rose upale na sever i bile zarobljene. Dakle, tada je to pojašnjeno. Ali ne mogu da uđu bez saglasnosti regionalnog direktorata. A Srbi su napustili regionalni direktorat. Mi nemamo zamenika regionalnog direktora policije. Plus saglasnosti gradonačelnika. E sad pazite, plus
Sada, jer sad problem da dobiju saglasnost gradonačelnika više nije. To je taj nova realnost o kojoj ja govorim. Ono što je činjenica, i to je, vraću se direktno na ovo tvoje pitanje, kosovske bezbednostne snage. To je buduća vojska. Buduća vojska. Nije vojska, ima svu strukturu, radi vežbe NATO, ali ne mogu da je preimenuju zbog 1244. I ne žele. Dakle, tu sad opet dolazi do zloupotreba. Imate sad priču o okupaciji dve teritorije. Su potpuno dve različite situacije. Leposavić i Zubin Potok. U čemu se razlikuje? Ne može da sad tvrdi se odavde na Zubin Potok idu u kosovske bezbednostne snage. To je laž. Jer svuda u Evropi ne može vojska da bude na granicama. Da. Tamo se sprema za pograničnu policiju i za KP. Ali Leposavić je važnija priča. Zašto? Jer je to bila nekad baza i na raketna. I to je na putu koji Amerikanci žele da naprave ka Crnoj Gori. I tu je odavno planirano da taj prostor bude i proces otkupa zemljišta je davno krenuo. Sad se spekuliše bi tu bio bogove činjenice. Pa i Srbi nešto znaju. Kosovsko bezbedno, pa znaju da naplate. Odlično. Ne, znaju. Pa i ja bi se borio. Pored toga što znaju da naplate, znaju. Ja bi se borio za pravednu naknadu. Ja njih podržavam. Ako će tu da prođe autoput, tražite, a ne da vas pod firmom vanrednog stanja vam otmu zemlju. Stvarno im otimaju. Pod represijom. Tu se ja slažem. Ali vidite ljudi, šta je poenta i Ognjen je rekao. Izgovorio ja samo da izvučem. Sad već se zna, 5 meseci ne može ništa se promeni, 6 meseci, Srbija ide sad na izbore. Ljudi, ako je bila ideja sa ovim manifetlucima da izađu, dobra je reč na turskom manifetlu, to smo mi pridali, to je veština, da Srbi izađu pa da se vraćaju institucije, skupio vreme. Kurti je kupio vreme. Kupio vreme, nema povratka za 4, 5, 6 meseci, on je dobro rekao. Ako to nije, ja postavim jedno drugo pitanje. Ja govorim stanovište interesa Srbije. Šta Kurti radi, mene interesuje, ali on će izgubiti prve izbore. On beži od izbora. A Srbiju, sad ja pitan, da li će Srbija da ode na izbore, a da ostavi stanje ovako? Ljudi, to je opasno, to je ta rupa u kojoj ja govorim, bezbednostna rupa u kojoj upadamo. Ako mi ostavimo ovo stanje bez nove inicijative, političke, barikade da dignemo, nije pametno. Da praviš paralelnu policiju, taman ideš mečke na rupu. Oni to govore, pripremaju da nešto šetaš vojsku okolo, brate, 2022. Ali od barikadama odavno niko ne govori. Pa ja govorim o 1. junu. Šta ja mogu da očekujem prvom šta možemo da očekujem? Mogu da očekujem narodne ulicama, mogu da očekujem i divnu inicijativu, referendum, zašto ne, hoćete ovako, nećete. Hoćemo da smenimo ove gradonačelnike. Ili, naprijed, mogu da očekujem i barikade. Zašto ne bi očekivao barikade, kad je to najlakše napraviti, najteže je skloniti. Onda kupuješ novi 6 meseci u raspravu o novim barikadama. Ali u ti 6 meseci, se zapravo ovo neregularno stanje nenormalno postaje normalno. I mi onda razgovaramo iz -5. sprata umjesto sa 0. Tako da, ako ja to sad zaista ovako, izvinite, malo zloupotrebljam, ako zaista misle da idu na izbore u septembru, a bilo bi dobro da idu zbog Srbije, ko šta misli tu, da li treba, ne treba, ne smiju da ostave ovakvom stanju Kosova. I to ja očekujem 1. juna, čujem od predsjednika šta je ta famozna formula. S tim u vezi pitanje, Ognjene. Postoji, kako da kažem, opšte prihvaćeno mišljenje kako Srbe na severu Kosova kontroliše Vučić i vlada u Beogradu u gotovo 100% procentu. Da li je to realno? Da li je to, kako da kažem, tačno? Da li postoje neke snage, ne mislim na Vagnerovce, nego neki, ajde da kažemo Srbi, koji su protiv Vučića, protiv njegove politike, šta god bila ona, koji mogu da, ajde da kažem, budu bezbednostna pretnja? To je ovako vaše pitanje, imam iz dva dela mogu da odgovorim. Dakle, kao prvo mislim da, ako govorimo o opštoj populaciji,
Ja ne bih rekao da kontrolišu, ali ipak postoji ta, to je mala zajednica i postoji ta homogenizacija i uopšte ta okrenutost ka Beogradu. Ja ne očekujem generalno na severu, na jugu, kao što je bilo i ranije sa Srbima, ne znam, po Hrvatskoj, Bosni, nema tu prostora za disidentstvo veliko. Dakle, tu neko postoji taj konformizam da ipak svi prate ono što se doživljava kao politika Beograda. I u tom smislu, a sad je to pitam još pojačano... Govoriš uopšte. Govorim uopšte populaciji. Pritom je to pojačano činjenicom da su sada da još veći broj ljudi zavisi financijski od Beograda, budući da su napustili te kosovske institucije i tu su bile veliki broj plata, oni su sad svi novim ugovorima. Tako da tu sad još manje prostora ima za neki opozicioni rad. E sada kada govorimo o tim bezbednostnim stvarima, ja tu mislim da... Ne mogu babe i dede da prave barikade, mislim. Odnosno, ne mogu da prave, ali su mnogi od njih bili pozivani da sede na tim barikadama, ali tu postoje neke, da kažem, glasovi sa terena, da postoje grupe koje su ne do kraja odmetnute, ali da se povremeno odmetnu. Dakle, da nekada postoji zajednički interes, recimo, kada je, evo, primjer, posljednji barikad u decembru, kada je postojala navodnjena struja, koja je želala da se ostane sa barikadama ili da se još dalje radikalizuje. E, sad je to pitanje, ta grupa, koliko je ona moćna i da li ona ukoliko pruža neku vrstu otpora i inata Beogradu u kojoj meri može da deluje. A Vučić ih je jednom ubedio. Pa, ne priča o njima. Mislim da oni dođu, da taj odnos je, kako kažem, fluktuira. Priča o ovima što gledaju u Moskvu. U Moskvu ili neki kaže Koponik. Sad, pitanje je za njih. Oni su vrlo, vrlo tihi ovih pola godine, evo, već smo prošli koliko već od barikada. Bili su i protesti u Mitrovici za koje se verovalo da su i u vezi sa tim strukturama. Ja ih mislim da je jedan broj njih u Beogradu novim protestima. Ali oni da sad nisu, da ponovno što znam, ali oni da sad za ovo vreme, recimo oni da su htjeli da isprovocirati incident, juče je bila prilika. Dakle, ja sam se plašio, pratio sam vesti da li će da se okupi neka grupa kod grada opštine da proba da spreči izbor gradonačelnika, to se nije desilo. Tako da ipak za sad ne deluje kao da bi bile te neke odnosnute grupe koje bi isprovocirali incident, ali ne znači da to neće se desiti. Jel ti misliš isto da kontroliš? Vrlo kratko, prvo... Pošto znaš situaciju. Apsolutno, sve ovo što on je rekao stoji, kao argumentacija što ja sad kao da izbacim kao zaključak, ma nema uopšte priče da bi Srbi poziciju manjine i na Kosovu i bilo gde okrenuli leđa Beogradu, kogoda je na vlasti i kogod među njima. Ljudi, to su politički manifetluci i zloupotrebe. Druge strane, kontrola ne postoji. Je u tom smislu apsolutna diktatorska. Sam Vučić jednom, toliko možda mu verujemo, rekao da je napravio kompromis. Izvini, nisam mislio na tu diktatorsku kontrolu. Ne, na ovo operativno. U tom je problem što ne postoji. To je veliki problem ovoj politici. Zna ko tamo ima pušku. Znaju dosta, ne znaju sve. Provereno. I ne mogu da znaju. Ne mogu. Oni ne mogu. Ovo, verujte, kad vam oni pričaju šta je britanska struktura tamo, vi možda se smijete da kažete u redu. Vi ste pametniji od svih nas. A ovo što si ti rekao, ruska struktura, moćna. I upravo preko srpske liste i ovi. I šta se onda dešava? Ona je moćna i ovde. A vidite da su i ovde disciplinovani. Nema ih. Trenutno su svi oni, pazite, to je ozbiljno, za mišljenje, bezbednostni rizik. Gde su oni? Mi znamo gde je demokratsko-liberalna opozicija. Politička opozicija, ona nikad, ako je normalno društvo, ako je sigurno u sebe vlast, ona nije problem. Da će ti s njom da trguješ, da je malo, to zato služe, ali da koriguje tvoju politiku, to je najbolje. Dakle, ovde glavni rizik je, ali sačekajmo 1. juni, ja ne vidim odgovor po ovoj kampanji koju Petković i ovi sad vode. Pa će sad da ubacuju i ovo Bugare u rat u Severnu Makedoniju, izmišljaju neverovatne stvari, stvaraju opasnu zabludu i jačaju ovaj proruski element. Kako će izbiti rat unutar NATO-a, a mi samo malo da preteknemo. Najopasnije za Srbiju da, kažem, dolaze nam izbori, da Kosovo, ako ne pokrene novu političku inicijativu, novu vrstu pregovore, na koje Kurti nije naviko. Kurti je naviko na igru šamaranja, ali nije na politiku dijaloga i normalizacije. A za to ti treba saveznik. Ali izgleda samo on šamara, a ne prima šamara. Pa zato što mi ne znamo ko nam je saveznik. Pa na kraju odluči, bre, pa ne može da bude i Nemačka i Francuska, nema četiri stuba. Trenutno zna se ko nosi, šta prenosi, to su Amerikanci, voleo, ne voleo. I
zbog toga čute Rusi. I čekaju ceo rasplet događaja, pumpa se ovo priča o Velvet revolucijama, kao javili, sad mi ne znamo ko je o tome držao predavanje. Seštinska služba. Pa držao bre Vulin, to je njegova specijalnost, čovjek, ne misli da je doktorirao na tome, ali u praksi barem jeste. Zato što je žrtva jedne takve revolucije, njega razumem. On ima ličnu frustraciju sa pokretom naroda. Dakle, ovo što kaže Vučić, nema više revolucije, ima izbori, to je to. Ali nemojte stvarati atmosferu građanskog rata u Srbiji. Tu je ključ. Mora se hitno u Srbiji stabilizovati situacija, početi pregovore. Jedna od tema mora biti Kosovo i konsensus, a verujem da sa ovima koji šetaju, apsolutno oko toga nema problema, ali ne može konsensus da bude o tome da oni koji su preuzeli kontrolu i monopol nad srpskom zajednicom u ime Beograda, oni diktiraju uslove Vučiću. Ne može neka Rada Trajković i neki Rašić. Doći ćemo do veze Kosova i ovoga što se dešava ovde, nego samo kad smo kod bezbednostnih tema, pa kao ima tamo, verovatno i Rusi rade i naši rade o severu, zbog da znaju šta je bezbednostna pretnja, da li ima neko Kalašnjikov, ne sad da li ima, imaju mnogi, nego da li spremno da ga upotrebi. A šta je sa KFOR-om i strancima i njihovim bezbednostnim strukturama? Da li i oni u principu pokrivaju to uslovno operativno, i tako da kažem, i znaju ili trude se da znaju šta je opasnost i gde je opasnost? Mislim da mi generalno ne možemo mnogo da znamo o tome što oni znaju zbog toga što oni svoje te obaveštene podatke čuvaju za sebe svakako, ali ono što ja znam to je da postoji izražen obavešteni rad na severu, u smislu da postoji čak i posljednjih meseci na više nivoa se to odvijalo, da su dolazili razni ambasadori na sever, radne međunarodne organizacije, KFOR i tako dalje, koji su u komunikaciji sa i lokalnim stanovništvom, pa i mene u više navrata neko pitao šta znam i tako dalje. Od stranaca, da, da. Tako da ono što znam to je da postoji aktivno prikupljanje podataka na severu prvenstveno, da bi se verovatno pravili neke operativne planove. I sad dok su oni s tim dobacili, ili bezbednostne procene. Ili tako nešto, da. Mada i mislim jedno za drugim, da, ako zove se od rizika, kako da se reaguje. Ono što ipak je utisak jeste da je generalno za sever, za sve je, pa i za strance, kako kažem, jedan prostor od koga beže. Znači, nikome nije ni potrebno, imali su svakakve iskustva tu i u incidenti da su uključeni bili predstavnici međunarodnih snaga i ono što ja vidim to je da se želi izbeći preveliko uplitanje u sukob na severu i tu je recimo jedan od izvora sukoba nerazumevanja među Kurtijem međunarodne zajednice, on je više navrata želao da krene na sever, računajući da mu oni čuvaju odstupnicu, ali oni to nikad nisu hteli. Tako da generalno i dalje sever jedno, neće se bude baroca, to možda zvuči grubo, ali ipak jedan prostor rizičan u koji niko tako lako ne želi da ulazi, govorim o međunarodnoj zajednici. Hteo sam da pitam gospodina Janjića, pomenu ste malo pre rečenicu, ove koji šetaju. Koliko i da li se Albanci na Kosovu raduju protestima opozicije u Beogradu? Pa vidite, ja prvo... Jer tako smatraju da će recimo lakše završiti svoj posao sa Srbima na sebe. Ja prvo promišljeno sam to rekao. Ja Srbe ne bi delio građane Srbije na koji obožavaju Vučića i vlast i ovi koji ga ne mrze. Delim ih na one koji šetaju i one koji trenutno stoje. Želim da oni koji stoje na mitinzima i oni prohode. Nama treba da građani se aktiviraju, da budu jedan aktivan. I da se ujedine. To ko će podržati. Znate kako će se podržati? Zato što će jedni i drugi procenjivati na drugi način da li da glasaju za Vučića ili da glasaju ne znam kako se zovu, protiv ili za neke druge. Treći još nisu na sceni. Ljudi, trećih nema još na sceni, budite vrlo oprezni. A na što mislim? A njih ima u SNS-u, njih ima u SPS-u, njih ima u energetskom sektoru, oni pale vatre sada oko akcionarskog društva, oni su deo vatre zapalili oko Rio Tinta. Dakle, njih nema, oni su moćnici. I ta struktura, ja znam da one koje u poziciji Vučića, aj sad kažemo, ne personalno, nego predsjednika kome je zapalo da bude i premijer, ima vladu u konfuziju, nekompetentnih ljudi, većine. Sam je rekao. Vrlo korektni, sam, ja ga citiram. Već je, pazite, ova ministarka zdravlja rekla, mi smo prvi dan bili ko zombije. Pa možda ti bila zombija, ali Srbija nije zombija. Prvi dan je shvatila šta znači to.
ali hoće da kažem, divna je ona lekara, da budemo fair prema osoba, ona je divan lekar, ali žena se u politiku apsolutno meša kontraproduktivno. Pripada ovoj struji. Ako bude njeno srce se delilo između NATO-a i Moskve, zaboravit će Vučića. Ljudi, ako iz ličnog iskustva i hiljadu argumenta mogu da dokažu. U kom slučaju bi zaboravila Vučića? Ako se bude biralo između NATO-a i Moskve, odnosno ako se bude biralo protiv da se ne uvode sankcije Rusiji, da mi prepustimo da Rusi o nama pregovaraju sa Amerikancima, evo, zna se gde ona. A to znači blokada vlade. Nije jedina. Ne, stvarno, žena je apsolutni marginalac, izvinjavam se, što sam upotrebio kao primer. Ali imam ozbiljne argumente kad je ona u pitanju. Čisto da... Ovo je poruka njoj, ozbiljne argumente ako hoće da ide u raspravu. Bila je prva na listi, ne zaboravim. A znam. E, tome je drama. E, kada oni ljudi počnu da hodaju, ljudi iz Pančeva, ljudi u Beogradu, sad kad dođu 25. slobodno da hodaju, e, onda će oni reći, ja mislim da Vučić to zna i da zato nije bilo toliko SNS koliko je bila priča o pokretu. Pokret, pokrenite se, brato, da vidimo taj 27. taj program, 26. 1. juna, da vidimo to, e onda će Srbija doći u neki balans. Jer i ovi koji šetaju trenutno, oni imaju jednu suženu, oni govore jednu nesigurnost naroda, oni govore strahovan naroda, izražavaju pozitivnu nadu, ali ne zaboravite, na strahovima naroda se pobeđuje. Pobeđuje, to Vučić jako dobro zna. Dakle, da ne idemo u unutrašnju politiku, Kosovo je tu problem, jer ono sada objektivno ide u drugi plan. I moja je ideja da ga ne puste u drugi plan, da počnu već da razgovaraju sa predstavnicima ovih koji šetaju šta s Kosovo. A čije je to interes da ode u drugi plan ili da se vrati u prvi plan? Pa ja mislim da je upravo drugo. Dakle, pominjamo taj 1. jun, to je datum nije odabran slučajno za tu... te mere nove koje će preduzeti Srpska lista, to dolazi posle 26. ili 27. 8. maja kad su već ove aktivnosti Srpske napredne stranke najavljene. Ja mislim da će nam onda nakon tih i mitinga i te izborne skupštine... Izborne skupštine gde se on povlači... Tako i vjerojatno najavljuje, on je najavio tada da će najaviti termin izbora, ako se dobro ispratio. Mislim da će nam onda biti jasnije što će se dešavati na Kosovu. Ja moram da kažem da se plašim da će to biti predizborna tema, i da postoji možda više interesacije. Plašiš se, misliš da je to dobro ili loše? Ne, mislim da, pa sad dobro je tako za sebe opozicija, ali mislim da... Ovo prvo premaničku opoziciju je to dobro, oni bi htjeli da pričaju tako o Kosovu. Ja mislim drugačije da zapravo Kosovo kao kriza na Kosovu nova može biti dobra tema da se odgovori na ove unutrašnje dešavanja. Da je to prvo način da se skrene pažnja i donekle radi na homogenizaciji birača i da se na taj način ublaži ova unutrašnja kriza koja postoji zbog ovih masnih ubistava. I mislim zapravo da se zato otvara pitanje Kosova, da služi kao dobra predizborna tema, da opet svrstamo iza predsjednika koji brani okupacija ili šta već, da se zapravo ublaži oštrica ovih protesta. Ja mislim da su tako te teme povezane. Nadam se da grešim, jer to bi značilo da sada mi imamo pred sobom neku krizu na Kosovu. Koja treba da dovede do ovoga zašta Milorad ište, a to je jedinstvo. Pa možda ako se kaže... Sad, Milorad ište, šta je tu sporno? Pa to kažem, ali može do jedinstva. I gospodin Janić je o tome govorio. Ali zbog krize na Kosovu. Na stranu to neće biti po cenu toga da sada stvarno izbije dolazna nova kriza. Ja moram da kažem da obično te situacije na Kosovu u našim medijima se predstavlja još i dramatičnije nego što zapravo jesu na terenu. Tako da, iako bude bila to tema kampanje, ja stranu da stvari neće biti tako drastične na terenu i dramatične kao što će biti predstavljeno u medijima, ali ja očekujem da će to da bude nova ozbiljna tema kojom će se pokušati, kao što sam rekao, odgovoriti na ove protesta. Ali čuli ste, gospodine Gogiću, na početku emisije, kaže žena 24 dana nije čovjek dobio lek. 24 dana nije dobio lek. Jeste, toga imate i ona ranjavanje. Lek neće da mu dostati. To znači, to je posljedica nerešavanja problema Kosova i izbjegavanja da se potpiše sporazum o normalizaciji. To je posljedica statusa quo, a pošto je većina građana u Srbiji, je li tako, za status quo, onda je ovo prirodno stanje. Da li vi, Gogiću, kao i gospodin Janjić, što je rekao, vi ste govorili oko 1. juna, da li vi kraje maja očekujete eskalaciju sukoba kad i ovi drugi gradonačelnici uđu
u svoje prostorije. Srpska lista rekla 1. jun. Ne očekuje. Za sada, jako sa terena mogu da čujem... Pitam vas to zato što ste nešto pominjali Beograd, Kosovo, da su bili ovde na protestima. U ovom momentu ne očekujem da će da pokuša da se položi zakazva, da izazove probleme, da što ljudi stav Srba na severu da se prepusti. Evo vam, nosite sve. Da sami vide koliko je to besmisleno. Tako da, kao što je prošlo u Severnoj Mitrovici, koja je uvek nekako spornija i najužarenija, kao što je tu prošlo, evo, juče mirno, tako da mislim će biti i u ovim drugim opštinama, oni će imati problem da nađu mesto da će to uopšte da obave i da sastave čak i kvorume, recimo, u Zubinom Potoku, ali mislim da Srbi neće da se tome, da se probaju da se to sputaju, već da se vratno sačekate sa nekim tim odgovorom od 1. juna. Ali kao što vam rekao, mislim da, ja delim taj stav, najbolje je dati im te opštine, da sami vide koliko je to besmisleno, koliko ne mogu da rade ništa kada nemaju kadar koji njima radi. Jel mogu ova tri ostala gradonačelnika da uđu u... Ako se vi Zubin Potok? Moguće, neće ući tamo, oni su već rekli, na nekim drugim mestima će i proglasiti. Na drugim mestima u tim opštinama? Može i u kontejnerima, može i u Prištini. Može i u Mitrovici. Mogu da gostuju u Mitrovici, zašto pa nije skup benzin. Ima dovoljno policije da obede. Nego ovde je ključno ovo pitanje, tu malo u detalje se ne slažem. Ne može se izbeći da Kosovo bude tema predizbornih kampanja i manipulacija. Ako izbori budu u septembru? Ma kad god budu. Jedan deo opozicije, ovaj koji sada čuti, ima samo o tome da laše. Kao da je patriotska, koja je toliko patriotska da više volimo Rusiju od Srbije. A dobro, pa Ruski je patriota. U redu je. To je sad moj problem, što ja to ne razumem, taj patriotizam. Mislim da je patriotizam ljubav prema Srbiji, lojalnost, ne ljubav. To Zoran ne razume, znate. Mislim, lojalnost, ali vidite, to je dvostrani odnos. Da bi vi bili lojalni jednoj državi, ona mora bude lojalna vama kao građaninu. Tako da, tu je ta šansa koju ja vidim. Zato ja kažem, vrlo direktno, treba tu temu, sačekajmo 1. juni, nigde ne znamo, to je za par dana. Ja znam da ovo što ide sad, moje iskustvo, kaže, underground pokret, ja sam mnogo bolji u undergroundu nego ti to znaš, nego u institucijama. Kad sam probao da budem šef partije, to je jako kratko trajalo. Ali ta partija je bila ništa. Ali imali smo program za Kosovo, koji niko nije imao. I čak je Đinđić morao na kraju u podeli socijaldemokrati da 13,3% mesta. Više od realne moći, ali imali smo program koji je bio kopča sa svetom. Sada, mi imamo Vučića koji nema razloga da se bojimo, samo da koriguje. Dakle, šta je moja poenta oko ovoga? Ovi ljudi se po prirodi tema nasilja ide u temi stop mafije. Ljudi, to se ne može izbeći. I tu će doći u sukob sa značajnim delom ljudi u SNS-u. I tu će Vučiću biti vrlo sužen prostor dijaloga. Dok se to ne dogodi, a mora se dogoditi, bolje je da se već sada uspostave kontakti, da se počnu razgovori o temama. Par ostavki nije problem. I da završim, knjaz Miloš govorio, narod čuti. To ne valja. Popuštaj, Vučiću, popuštaj. Narod čuti. A je li sada narod čuti? Ovaj narod što šeta, čuti. Ali šeta. A i ovaj drugi na mitingu uglavnom čuti. Ma kako ti praviš razliku? Ima poneka tuča i poneke nesuglasice ima. Pa to ima uvijek. Čekaj, samo mi pojasni. Jedni stoje, a drugi šetaju. Evo tome jedini. Pa zar ne šetaju ovi što dođu, pa stoje, pa posle šetaju? Nebitno. On je rekao da i ovi što stoje, prestanu da stoje. Ja se nadam da će njih pokret da pokrene. To je rekao da se pokrene. I onda idemo u susret, a da ne idemo u građanski rat. Tako je. Ne treba im nam govori kakva drži Brnabićka. Više nam ne trebaju takve govori. Nikome ne treba. Ni onima što stoje trenutno, jer se neće pokrenuti, verujte. Ako građani ništa prepoznaju, ti znaš, mi smo bili u teškim vremenima u policiji. Oni prepoznaju egzistencijalni interes svoje porodice, sebe, svoje dece i naravno najbližeg okruženja. Ne moraju uopšte drugo da znaju. A Srbija je promenila dinamiku političkih odnosa od masovnog ubistva u školi. Dakle, ljudi, od tada mi smo u riziku bezbednosne rupe, krize. O tome je ova poenta. Do 1. juna mnogo može da se napravi. Ako se propusti, ulazi i treća strana. Jesmo zaboravili, gospodine Janiću, na onaj most, otvaranje mosta i to.
Pa nismo zaboravili, ja mislim da je most... Je li on možda pravi problemi i dalje? Pa naravno da pravi, on je simbol nesigurnosti, simbol bezbednosti, kako god hoćete. I on je zbog toga cilj, na primjer Kurtija, ali još Mogherini je bila dogovorila. Odnosno onog Hamze, gradonačelnika Južne Mitrovice. Ne, znate šta je problem? Jer to shvata čak i cela Kvint grupa. To je i Mogherini shvatala. Možeš ti da otvoriš most, ljudi šetaju kad hoće. Dobro. Ali da ga otvoriš za saobraćaj, umjesto da regulišeš saobraćaj na severu, da praviš nove saobraćajnice, obilaznice, a Mitrovica Južna već ima i već postoji pristup, vi možete preko dva pravca doći severno i južno, ko će automobilima može doći, ali je strah sada, nebezbednost. Ono što taj most čini, ako pogledate na slici, virtuelan. Da. Ali ga čini kao berlinski zid. A je li to još to ne treba simbola onoga da Kurti pokušava da stavi sever pod kontrolu? Gradonačelnici, baze, specijalne policije most. I plus taj most, iako dva levo i desno postoje preko kojih ide saobraćaj. Da, to je, ja bih rekao da je to prva politička provokacija jedna, kojom on želi da isprovocira, to je prst u oko Srbana u Severnoj Mitrovici, on želi da isprovocira njihove reakcije. On tako inače radi s tim jednostranim potezima, uvijek se nada da će druga strana da odgovori. Tako to znači, to. U njegovom interesu je da mi odgovorimo. Da, on je to kapitalizovao, on je to, sada, on je to je dovelo do ovih sastanaka u Bristolu i Ohridu i sporazuma, to što se s njom provocira mi odgovarali. Da su oni htjeli da stave tačku na to kroz ove sporazume, tako da je to uspjelo. On želi, ja se slažem sa tim, da želi da stavi pod kontrolu sever, da uspostavi tu suverenitet Kosova i da pokaže kako uspio onome što nisu prethodnici uspjeli, Haradina i Tači i tako dalje. Ali tu ima još jedna stvar koju on hoće osim toga i da poništi ovaj poredak koji je na Kosovu izgrađen na Ahtisarijevim planom i briselskim procesima. Njegov dugoročni cilj politike jeste, on je bio protiv tih svih dogovora. On je bio protiv Ahtisarijevog i on hoće to da relativizuje, da iznutra razgradi. Tako da i kroz ovo sve što radi hoće da također stavi šapu na sever, ali da onda sever bude preoblikovan po njegovom nekom viđenju, a ne prema onome što Ahtisarijev plan i briselski sporazum što su predvidjeli. Ništa, ja mislim da se imamo još malo vremena, se bližimo kraju. I dalje tinja kod nas i tamo. Neka priča o specijalnom statusu severa, da ne kažem podeli između... Prvo, on je sjajno to definisao. Kurti u suštini ide i protiv ustava Kosova. Ali ne javno. Ali mi, on ide akcijom. Opozicija ga propušta jer će doći izbori. A zašto mi od njega pravimo Hanibala? Ne Hanibala, nego Hanibala ratnika. Aha. Zašto mi od njega to pravimo, taj di? Zato što nam odgovara da on urušava. I to ja razumem. Ali to što će on urušiti Ahtisarija i ko se on ne pomaže imamo Srbima. Imamo još pola minuta. Druga stvar, oni specijalci koji ste spominu, koji glume se obraćajce, znaš da oni glume, to ima veze s ovim tvojim odgovorom, kod Brđana. Jer Kurti želi u pripremi za eventualno jednog dana ili regiju, ili za unutar te regije zajednički grad Mitrovica koji će on sad forsirati, to je još iz 2003. dogovoreno. E, to je protiv Ahtisarija. E, oni, Ahtisari. To je još od 2003. dogovoreno. Savet bezbednosti verifikova. On pokušava da te Brđane pretvori u opštinu sa većinskim albanskim stanovništvom. I tu postoje stalni borbe. Dakle, on vodi borbu da predupredi postavljanje zahteva koji je realan, koji je Peter Feit nudio, koji je blizak Amerikancima, jer jednostavno mora da se upravlja sukobom. Postavljanje zahteva za regionalnom autonomijom sa većinskim srpskim stanovništvom na severu, četiri opštine. To ne isključuje savez opština sa onih šest, kao Ahtisari. Ti hoće da kažeš da Kurti hoće neku asimetričnu srpsku zajednicu? Pa ja mislim da on hoće da Srbi odu. Mislim da mi to predostavimo. Hoće da otera Srbe, zar ih nije lakše oterati iz enklava nego sa severa? Vidite, kad god pričaju o hrvatskom modelu, ja sam učestvovao u tim, onda oni pitaju onog stručnjaka iz Hrvatske, tu budu neki mladi ljudi kao Ognjen, koji se to bave naučno, ne znaju, političke manifetluke koje smo mi prošli, onda oni pitaju, a kaže, a koliko... Na koliko procenata treba da padne broj Srba da bi se primenio taj model? Kaže, ljudi, ste vi normalni.
veza između Hrvatske i Kosova je potpuno nepostojeća. Jer nije problem srpske zajednice onaj koji ima Tuđman. Nego ovdje je problem da se vi nastajete na teritorije koje se odcepljuju od jedne i ne možete dobiti nezavisnost bez rešavanja položaja Srba. Srbi imaju garantovana mjesta u hrvatskom parlamentu, a Srbi po aktišariju imaju garantovana 10. A to bi onda smanji na Pupovce. Izvini Pupovce. Dobro, ništa. Moramo polako da završavamo, je li tako, Zoran? Jeste. Da zahvalimo gostima. Bila je vrlo interesanta diskusija i ono što si ti lepo primetio, čuli smo neke podatke koje nismo znali. Što je vrlo važno. A znaš li ti koliko još nije teo da kaže? To neće da upropasti ovo divna dan. Znam, ali ne smijem pričati. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam puno na učešću.